Poštovani gledaoci televizije Trans, dobro vam veče. Opština Negotin, pored toga što vodi računa o meštanima svog grada, i te kako je posvećena razvoju sela. E, upravo o tome ću večeras razgovarati sa mojim gostima. Najpre da predstavim gošću, sa mnom u studiju Aleksandra Veličković, pomoćnica predsednika opštine Negotin. Dobroveče i dobrodošli u naš studio. Zatim Vojin Stanojević, predsednik Saveta mesne zajednice Sikole. Dobroveče i vama i dobrodošli. Dragoljub Ostrovljanović, potpredsednik Saveta mesne zajednice iz Srbova. Dobroveče i dobrodošlicu naravno želim i vama. I Aleksandar Tonić, predsednik Saveta mesne zajednice Trnjane. Dobrodošli. Hvala. Aleksandra, rekoh da opština Negotin i tekako vodi računa o mesnim zajednicama, o razvoju sela, pa eto da kažem da ste vi nekako tu spona između lokalne vlasti i ljudi iz Saveta mesne zajednice. Da u načelu kažemo šta je sve ono što je rađeno u ovim mesnim zajednicama? Pa unapređenje i razvoj mesnih zajednica jeste jedan od prioriteta, jedan od naših prioriteta, jer smatramo da je za razvoj celokupne opštine veoma bitan razvoj mesnih zajednica. Upravo smo zbog toga i podržali razne projekte i investicije u mesnim zajednicama, to negde iznosi otprilike oko 52 miliona za prošlu godinu, s tim što neki radovi nisu završeni, tako da su prenešena sredstva i u 2016. godinu. Tu se radilo o asfaltiranju puteva, nasipavanju puteva, kapitalnom održavanju domova kulture, rekonstrukciji doma kulture, zatim o propustima, adaptaciji crkve, adaptacija česme, sve ono što je bilo bitno za meštane mesne zajednice, ono što je za njih predstavljao prioritet i nama je bio prioritet. Evo, tu su ljudi iz tri sela, pa ćemo da krenemo od Sikola. Vojne, šta je ono što je sve rađeno u 2015. godini u ovoj mesnoj zajednici, da se prisetimo i da podsjetimo naše gledaoce? U 2015. godini u mesnoj zajednici Sikola je rađeno sledeće. Na Domu kulture je izvršena zamena dela oštećenog crepa, zamena elektroinstalacije, zamena dela vodovodne instalacije i servisiranja 6 klima uređaja koji su koriste za dogrevanje ili rasklađivanje naše sale. Takođe smo poveli veliku jednu akciju oko proširenja groblja i u fazi smo, znači, prošle godine bili negde polovično da otkupimo 40 ari od privatnog lica kako bi izvršili proširenje seoskog groblja, jer je seoskog groblja trenutno u situaciji toliko popunjeno da nemamo mogućnosti da ljude zakopavamo, pa ima neki privatni ljudi su kod prodavali zemlju, zato smo rešili sa Skupštinom opštine Negotin da otkupimo zemlju kako bi proširili groblje i doveli u jednu stvarnu situaciju da to bude uređeno. Zatim smo radili na nasipavanju seoskih puteva sa otkopom, znači, odvodnih kanala i izradom prepusta i izvršili smo asfaltiranje 200 metra seoskih puteva. Atarske puteve smo radili, znači organizovali smo tako da su svi ljudi učestvovali, meštani sela Sikola, svaki sa svojom mašinom ili traktorom ili kamionom koji imao, tako da bi što jeftinije prošli, a više uradili oko nasipavanja tih atarskih puteva. Zatim smo za igralište malih sportova u Sikolu izvršili, znači, razvod instalacije i kupovinu 4 reflektora za osvetljenje istog, kako bi deca u noćnim satima mogli da igraju svoje igre i da budu što više okupljeni o sportskom aktivnostima. Zatim smo kupili mrežu za odbojku i lopte za fudbalski klub. Sami znate, mi u Sikoli imamo dva fudbalska kluba, pa smo ujedno uradili trasiranje puta, trasiranje elektroinstalacije kako bi doveli do slačionica električnu energiju, kako bi mogli da izvršimo i rekonstrukciju stadiona. Zatim smo uradili potrebnu dokumentaciju oko pokretanja, znači, za snimanje atarskih puteva, seoskih puteva i stadiona. Mislimo da u ovoj godini ili u sledećoj se pojavimo kod Ministarstva za poljoprivrede kako bi određene sredstva obezbedili da bi mogli jednom većom sumom novca uradili atarske puteve koje su u našem selu u vrlo lošem stanju i sami ti bi mogli da to dovedemo u normalnu stvaru kako bi ljudi se mogli koristiti sve atarske puteve.
Očigledno mnogo toga je rađeno u vašoj mesnoj zajednici. Pa dosta je rađeno, ujedno rekao sam vam da već se radimo na izradu projekta, tokom prošle godine, znači završen je projekat za adaptaciju dela Doma kulture, što se nadamo da ćemo ove godine to i uraditi. Znači, najbitnije ti projekti, znači radimo na pripremljenju dokumentacije i izradu projekata. Da, a kad imamo projekte, znači možemo da očekujemo, zna se finansijski plan, zna se tenderi, zna se sve što treba da bi mogli da uradimo potrebne aktivnosti što su planirane. Da, očigledno je saradnja sa lokalnom samoupravom dobra, s obzirom na to da su realizovani mnogi radovi u vašem selu, a sada ćemo da vidimo kakva je situacija što se tiče Srbova. Dragoljube, evo čuli smo šta je rađeno u Sikolu, pa da vidimo šta ste vi radili u svojoj mesnoj zajednici i kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom. Pa ovako, mi smo kao savet, relativno nov savet, znači u prošloj godini smo bili samo 2 meseca, u tom savetu i za tih 2 meseca smo, mislim, mnogo uradili. Naišli smo na izuzetno razumevanje ljudi iz lokalne samouprave, pa smo koliko je vreme dozvoljavalo, dosta smo uradili. Uradili smo propust jedan kod česme na ulazu u selo, jer u zimskom periodu verovatno ne bi moglo da se prođe tim putem, jer izlivala se voda na putu, tako da bi imali strašnih problema sa tom vodom. Asfaltirane su dve možda najkritičnije deonice, gde je bilo najviše tih udarnih rupa, 2 deonice u dužini od nekih 200 metara, možda malo i više, počišćene šiblje koje godinama nije čišćeno pored puta, znači to smo isto, zahvaljujući lokalnoj samoupravi i ljudima iz komunala, odradili, proširili smo put, bankine smo očistili pored puta, jer isto dosta je bio sužen put, bilo je problema oko čišćenja snega, znači nije imao tesne gde da se čisti. I počeli smo čišćenje oko Doma kulture, tamo imamo problema sa podzemnim vodama. Mi smo nešto krenuli, neko privremeno rešenje da uradimo, a u dogovoru sa lokalnom samoupravom to će da u toku ove godine da uradimo drenažu neku i to je to što je urađeno. I urađeni su se ovi atarski putevi su isto očišćeni. Da, čuli smo dakle šta je rađeno u Srbovu, pretpostavljam da ima i planova za ovu godinu, ali o tome ćemo nešto kasnije. Idemo sada do Trnjana, jel tako? Aleksandre, šta je Savet mesne zajednice u vašem selu radio i kako ste zadovoljni saradnjom sa lokalnom samoupravom i ljudima iz lokalne vlasti u opštini Negotin? Saradnja sa lokalnom samoupravom je dobra. Što se tiče radova, prošle godine smo radili na atarske puteve, proširavanje i deo neki su nasipani. I jedan dan je nasipane ulice po selu. Što se tiče Doma kulture, radili smo i tamo zamena stolarije, pločice, kuhinja i sala za ručavanje, zamena elektroinstalacije. Sada predstoji druga faza zamene stolarije i radova na krovu i sanacije mokrih čvora. Tu je u planu još jedna omladinska prostorija za koje je obezbeđen materijal od opštine Negotin, smo dobili. I za igralište zaštitne ograde za fudbalsko igralište u školskom dvorištu. To je otprilike, jel tako, to da, što je rađeno sada, u Trnjanu, verujem da ćete i vi konkurisati za sredstva i za ovu godinu. Da. Pa evo, Aleksandra, ono što sam ja mogla da čujem, što se tiče bar ove 3 mesne zajednice, uglavnom su to bili infrastrukturni radovi, jel tako? Da, uglavnom. Šta je ono što vi mislite da je prioritet za narednu godinu i šta je ono što će, na čemu će opština Negotin insistirati i raditi u 2016. U prvoj polovini godine radit ćemo na, asfaltirat će se putevi u selu, to su pitanju su glavni put koji je bitan za meštane sela, radit će se i nasipavanje puteva, krpljenje udarnih rupa, a tokom godine kako bude projekat bio gotov za Dom kulture, stolariju na Domu kulture i ovo ostalo ove što su zahtevali, tako ćemo im izaći u susret i za to. Vi ste veoma često na terenu, veoma često ste u kontaktu pre svega sa ljudima iz Saveta mesne zajednice, veoma često se susrećete sa meštanima mnogih sela. Šta je ono što je vaš prvi utisak? Šta je ono što vam ljudi kažu? Kakvi su utisci onim što vi radite? Da li možda postoji neko nezadovoljstvo? Na čemu ljudi insistiraju kad odete u njihovo selo?
Pa znate kako, očigledno da je poslednjih godina da su sela bila zapostavljena, u mnogim mesnim zajednicama nije ništa rađeno, atarski putevi nisu rađeni poslednjih 10-15 godina, kako mi je rečeno. Domovi kultura je isto tako, ono je žalosno što propadaju, uglavnom je tu u pitanju potrebna rekonstrukcija krova, što je najbitnije da bi se održao taj objekat u dobrom stanju. Putevi su bili dosta loši, tako da smo u razgovoru, znači, sa meštanima, pre svega sa savetom mesne zajednice, koji je tu da nas uputi koje su potrebe mesne zajednice, naišli na veoma dobru saradnju i rešili smo, znači, da sve što u našoj moći učinimo kako bi se mesne zajednice dovele u red, odnosno kako bi sve ono što je njima prioritet, kako bi to uspeli da postignemo, znači. Da, ono što smo i mi mogli da zabeležimo kada smo išli na teren sa vama, jeste da ljudi, ono o čemu pričaju, vrlo su teško dolazili do svojih njiva, s obzirom na to da ti putevi zaista godinama nisu rađeni. Čak ni to šiblje nije čišćeno. Očigledno je da se dosta toga radilo u ovoj godini, vidim da se radilo i ne samo na putnoj infrastrukturi, već je bila i rekonstrukcija mnogih domova kulture, ambulanti u nekim selima, i o tome ćemo u narednim emisijama govoriti, ali volela bih da čujem sada kakvi su vaši planovi za ovu godinu, sa kojim projektima ćete konkurisati kod lokalne samouprave, možda kod nadležnih ministarstava, pa eto da krenemo opet od Sikola. Pa, planovi za ovu godinu su dosta veliki. Prvi naš je plan da završimo, znači, oko proširenja seoskog groblja, oko otkupa te parcele i, znači, uvođenju posed mesne zajednice opštine Negotin, da bi ljudi imali, znači, jedno groblje kako dolikuje i da bi bude stvarno uređeno. Znači, to nam je prvi plan. Drugi nam je plan oko rekonstrukcije stadiona. Naš selo ima dva fudbalska kluba. Znači, rekao sam da smo prošle godine uradili trasu. Ove godine treba da dovedemo električnu energiju u mrežu, da izvršimo ozakonjenje objekta koji je urađen na stadionu kao slačionica, da bi mogli da dobijemo dozvolu za objekat, kako bi mogli da priključimo električnu energiju, da dobijemo merno mesto. Pored stadiona je naš kapljažni bunar i do njega treba dovesti električnu energiju da bi mogli kupiti jedan hlorator radi kontrole vode, korišćenja, hlorisanja, da bi mogla voda bude potpuno ispana za korišćenje. Zatim, po projektu doma za Dom kulture treba se uraditi potrebni poslovi, znači to deo zamena neke stolarije, izrada pločica i što je najneophodnije. Mi imamo dve velike sale, tako da imamo jedan od boljih domova u opštini Negotin, ali, znači, treba, hoćemo još i dalje da to izvršimo neku rekonstrukciju, da to bude upotrebno kako bi moglo da se bude u svoju funkciju. Zatim imamo jednu prostoriju, tu stara škola, tu je do sad je bio kafić neki, planiramo da tu odvojimo jednu prostoriju za mlade. Znači, to biće jedna prostorija za mlade gde će mladi moći da koriste sve svoje, znači nezavisno od doma, znači da imaju svoj prostor, svoj kutak, jer mi imamo dosta u selu mladih ljudi, poljoprivrednih proizvođača i koji dolaze u selo. Kod nas u selo je razvijeno, imamo mnogo stočnog fonda, tako da su ljudi dosta u selu. Zatim, znači, nastavak na radova na sanaciji, znači, seoskih puteva i asfaltiranje, barem još jedno 200-300 metra nekog dela puta, nasipavanje nekih seoskih puteva po potrebi, i rekao sam vam da smo pokrenuli projekat za snimanje atarskih puteva, dva atarska puta koje su glavno u našom selu, znači, jedan je dužine 3,2 km, a drugi dužine 2,7 km, kako bi mogli da se pojavimo kod fondova Ministarstva za poljoprivrede preko lokalne samouprave, da bi dobili određena malo veća sredstva da uradimo te atarske puteve. Eto, vi ste pomenuli da Sikola ima lep dom kulture, imate i lepu crkvu, imate dobro opremljenu školu, ono što smo mi mogli da vidimo, i organizujete jednu divnu manifestaciju, to su Čučuk Stanini dani, pretpostavljam da ćete i ove godine to realizovati. Pa, kod nas je sada otvaranje ovih susreti sela u Sikolu, a htio sam da vam kažem da smo i prošle godine i ove godine planirali, znači, deponije seoske smo uradili preko ekofonda, isto preko lokalne samouprave, znači, očistili smo naše deponije, tako da planiramo i ove godine, izvršili ispitivanje pijaće vode, znači, našeg vodovoda i javni česmi u selo, a manifestacija Čučuk Stanini dani, mogu da vam kažem da smo uradili, znači, geodetsko snimanje, da bi nam
urbanizam uradio, znači projekat za jednu binu koja bi bila u nekom etnom stilu sa tom starom školom, kako bi mogli da uradimo projekat. Odlično. Kakvi su planovi u mesnoj zajednici Srbovo? Šta je ono što ćete ove godine raditi? Sa čim vi možete da se pohvalite? Pa ovako, naši planovi su veliki sad. Vidjet ćemo koliko će da uspemo u tome. Prioritet nad prioritetima su nam pumpe za vodu. Da? Jer nama trenutno radi samo jedna pumpa koja je datira od pre 30 godina od kada je izgrađen vodovod. Pošto su nove pumpe u kvaru, prethodni savet to nije uspio da reši, da popravi, i mi smo već u fazi nabavke delova za te pumpe da to realizujemo. Da li je to velika investicija? Hoćete li moći da to realizujete? Moći ćemo sigurno, znači u saradnji sa lokalnom samoupravom moći ćemo sigurno. Nije to toliko velika investicija da ne može. A to je stvarno prioritet. Možda se desi svaku trenutka da selo ostane bez vode. Onda ograda kod škole, žalosno je da škola nema ogradu, nama tamo ulaze svakakvi. I vrlo je nebezbedno za decu. Nebezbedno je skroz, znači ona je sve pala, polomljena, tako da to nam je ono u prvom planu, što sad u najskorije vreme treba da uradimo. Zatim asfalt, asfaltiranje ulica, to je svima, u svim selima problem, tako to i mi imamo planove. Renoviranje jedne prostorije u Domu kulture, jer sad nema ni jedna prostorija gde bi ljudi mogli da se okupe ili mladi za neke sastanke ili za bilo šta, mi nemamo prostoriju, znači ona je propala. Renoviranje podrazumeva šta je ono? Pa treba plafon da se uradi, jer on samo što ne pada, znači možda se uruši da se povredi neko, znači tako da tu prostoriju i ne koristimo. Onda imamo početak renoviranja stare crkve, pošto naša crkva sledeće godine slavi 180 godina postojanja. Divan jubilej, da. To je isto to, planiramo ove godine da krenemo u renoviranje, pošto mi imamo još jednu crkvu, znači imamo dve crkve u selu, prošle godine smo jednu crkvu pustili, tako da sad planiramo da ovo renoviramo. Sređivanje slačionice fudbalskog kluba, to su male investicije, jer to malo posla ima oko nje, znači ona je već izgrađena, sve samo pločice i eventualno neki tušeri tamo da se ubaci, to je to. Zatim, čišćenje divljih deponija, to imamo dosta, ja ne znam da su neka čišćenja divlje deponije oko sela, to isto nam je veliki problem. Da li ljudi žele sami da se uključe u sve te akcije? Da li vi možete da okupite meštene i da prosto nešto sami odradite? Pa možemo sigurno, znači samo treba pričati s ljudima, to do sad ne verujem, nikad nije ni pokušavano da se radi, tako da će mi da pokušamo za sada sve što počinjamo da radimo, nailazimo na razumevanje kod ljudi, ljudi hoće da pomogu. Znači dobro, samo treba neko da ih pokrene, znači da treba da bude neki pokretač tih akcija. Eto to, neka bude vaš savet. Jeste. Aleksandre, kažite mi šta je ono što se u mesnoj zajednici Trnjane planira za ovu godinu, šta je ono na čemu ćete raditi? Pa za ovu godinu u mesnoj zajednici Trnjane planiramo završetak radova na Domu kulture, to je rekonstrukciju krova za koji se radi projekat. Imamo sada u planu isto most jedan koji 5 miliona izlazi. Projekat je već urađen za sanaciju tog mosta koje je voda u 2014. još potkopala do poplava i tu i imamo za izradu planova još što se tiče za ovu godinu asfaltiranje ulica i da pokušamo sa elektrodistribucijom Negotin da očistimo elektroinstalacije koje su punjene rastinja, drveća koje su urasle u žice i imamo ogroman problem kada duva vetar i sneg, onda se dešava do pucanja žica i bandere koje... Znači takođe infrastrukturni radovi i onda tako popravka atarskih puteva. Tako imamo sad za ovu godinu isto izrađuje se projekat za crkvu, koja je isto veoma stara, već delom se isrušila. Da li očekujete da ti radovi krenu ove godine? Za most kreće ove godine i dom da se završi što se tiče Doma kulture. A što se tiče crkve, Aleksandra, hoće li se raditi crkva u Trnjanu? Kada se bude završio projekat, da. Dobro.
Evo Aleksandra, čuli smo da su planovi veoma ambiciozni, ljudi su vrlo zainteresovani da rade u svojim mesnim zajednicama. Koliko će opština Negutin moći da isprati sve njihove, ajde da kažem, poprilično ambiciozne planove i programe? Da, većinu ćemo ispratiti, da kažem da je to veoma bitno. Znači, najbitnije za razvoj mesne zajednice jeste da je savet mesne zajednice zainteresovan. Ovo su veoma dobro organizovani saveti, ove sve pohvale za njih. Ja bih još i da navedem to da smo finansirali, odnosno kupili hlorinatore za mnoge mesne zajednice. Ove godine ćemo kupiti hlorinator za mesnu zajednicu Sikole. Pumpe koje su preko potrebne mesnoj zajednici Srbovo dobit će u veoma kratkom roku. Tako da još bih da kažem i to da će se raditi atarski putevi ponovo u svim mesnim zajednicama između ostalog, a ostalo vidjet ćemo kako koji projekat bude bio gotov, sigurno da ćemo izaći u susret. A televizija Trans je tu da isprati sva ta vaša dešavanja i što se tiče radova i što se tiče kulturnih dešavanja i sportskih u vašim seoskim sredinama, tako da vidimo se mi još koji put, ako ne u našem studiju, onda u vašem selu. Hvala vam na gostovanju, na odvojenom vremenu. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i ukazanom poverenju. Ostanite uz program Televizije Trans. Prijatno večer.